Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu pravit ćemo, pa mogu reći, moj omiljeni ručak, već svi znate da obožavam pirinač i zaista ga pripremam na razne načine. Sada sam imala jedan sastojak koji sam želela da iskoristim i mislim da je super ideja ukoliko bude se našao i kod vas u frižideru da napravite nešto fino, brzo i jako ukusno. Ja sam ovdje iskoristila 2 srednje glavice crnog luka koji sam usitnila na veoma sitno. Luk dodajte svakako po vašoj želji. Koristit ću malo veći tiganj, možete naravno i šerpu. Malo sipajte ulja, znate već i sami da ja ne koristim mnogo ulja, ovdje možda nema ni 30 ml i to je sasvim dovoljno. Možete uključiti vatru na laganije, pa ostavite tako da se luk blago dinsta dok ne postane staklast, a mi ćemo da pripremimo taman za to vrijeme ostale sastojke, na taj način ćemo skratiti vrijeme pripreme. Za ovaj ručak ja ću koristiti 500 g pilećeg mesa, odnosno pilećeg filea. Uvijek možete umjesto filea koristiti i otkošene batake, karabatak, neku drugu vrstu mesa, apsolutno nešto po vašoj želji ili što već trenutno imate odmrznuto. Kako meni već je cijeli jedan dan stoji ovaj pileći file, onda je stvarno bilo krajnje vrijeme da ga upotrebim. Kao što vidite, iseckat ću baš na dosta krupnije kocke. Ono što sam žela da vam kažem jeste da ukoliko vas ima recimo 3 u porodici, mislim da ovaj ručak komotno može da vam traje i 2 dana, tako da će biti vrlo praktičan. Ja sam sad ovdje malo sastojke poduplala nego što inače koristim. Na jedan tanjirić stavite ovo meso, sipajte malo ulja, ja ću koristiti ovaj paradajz pire, kašičicu soli, možete i 2 ukoliko volite više. Ako imate začin za piletinu, odlično će doći. I sasvim malo bibera sam dodala. Naravno, vi začinite po vašem ukusu, pa dobro izmešajte da meso upije začine i ovaj paradajz pire, to će mu pomoći da omekša i ovo je stvarno nešto što u poslednje vrijeme baš volim da koristim. Nakon nekakvih 3 do 4 minuta kako smo mi meso pripremili i naš luk je polako, kao što vidite, porumeneo i možemo dodati našu piletinu. Kako sam unutra dodala paradajz pire, ja ću odmah u samom startu da dodam malo vode. Ako niste koristili paradajz pire, onda ne morate odmah dodavati vodu. Sačekajte da meso malo pusti svoju vodu i da se blago prodinste zajedno sa crnim lukom. Možete dodati i malo belog luka po vašem ukusu, ja u ovom ručku to ne preferiram. Pa dobro, ovako lepo sada sa svih strana izmešajte da se lepo zapeče i sa jedne i sa druge strane ovo naše pileće meso. Ukoliko bude potrebe, dodajte još vode. Ako nemate paradajz pire, u ovom trenutku možete dodati onda jednu malu kašičicu slatke mlevene crvene paprike ili već po ukusu. Vode dodajem postepeno, a vama ću reći tačno koliko sam potrošila kako biste mogli odmah da iskoristite određenu količinu. Ja sam sad ovdje pomešala i dodat ću još malo vegete, odnosno suvog začina. Vi isprobajte da li vam je dovoljno slano u ovom trenutku, pa dodatno začinite. Vatra je dosta jaka, nešto ispod najjače, poklopite i ostavite da meso lagano omekša. A mi ćemo sada pripremiti pirinač. Ja ću koristiti šolju od 330 ml kao meru. Mislim da ovdje ima oko 250 g pirinča. Ne treba više od toga na ovu količinu ukoliko pravite ovako veliku količinu. Uvijek vas savjetujem da pirinač dobro isperete u toploj vodi i kada ona postane ovako prozirna, onda ostavite da pirinač nabubri do upotrebe. Ja ću provjeriti meso i pošto sam željela da se lepo dinsta, da nema previše vode, onda sam dodala postepeno i ukupno sam potrošila u ovom delu 150 ml vode. To mi je bilo dovoljno. Poklopila i meso sam tako krčkala nekih 15 minuta od kako sam ga dodala u
luk i to je bilo dovoljno da lijepo omekšam. Pirinač je taman nabubrio, pa je sad pravi trenutak da dodamo i njega. U ovom delu je potrebno dodati tačno 300 ml vode. Ja sam dodavala postepeno, ali vama sada kažem, jel možete slobodno, dakle, na ovu količinu dodati 300 ml vode. Sve zajedno dobro izmešajte i sada možete malčice smanjiti vatru. Ukoliko je bila nešto ispod najjače, neka bude sad još malo slabija, odnosno nešto iznad srednje. Dodat ću sada i malo suvog bosiljka i neizostavni ovaj ljuti začin, mešavina ljute paprike. Jako volim taj začin i baš mi nekako prija u svakom jelu. Ukoliko ne volite dosta začinjena jela, onda slobodno možete izostaviti ovaj začin. Dobro promešajte sve zajedno i poklopite i ostavite da pirinač lepo upije vodu. Ja sam imala ovaj paradajz pelat koji sam nedavno kupila, bio je baš na velikom sniženju u Superveru, tako da je pravo vreme da ga iskoristimo i baš će odlično doći u ovo jelo. Prošlo je možda nekih par minuta, ja ću odmah nakon toga dodati i ovaj paradajz pelat. Ukupno oko 200 grama, neće biti potrebno više, dakle polovinu ovog pakovanja, a ostatak ćemo iskoristiti naredni dan za jedan super ručak. Tako da od ovog paradajz pelata možemo napraviti 2 ručka. Dobro sada zajedno izmešajte. Ukoliko nemate paradajz pelat, možete iskoristiti i pasirani paradajz. Biće dosta također oko 200 do 250 ml. Zavisi svakako od vašeg ukusa. S obzirom da ja pirinač preferiram sa povrćem, iskoristit ćemo ovo zamrznuto povrće koje se sastoji od šarkarepe, kukuruza i graška. Možete upotrijebiti one mešavine sa boranijom, već nešto što vi volite. Iskoristila sam tačno 450 grama, odnosno čitavo ovo pakovanje. Nakon dodavanja paradajz pelata dodajemo i povrće i u ovom delu ja sam dodala 400 ml vode, dakle meni na ovu količinu je bilo potrebno ukupno 850 ml vode. Evo, otprilike ovako izgleda, nemojte da pliva u vodi, jer je sad već i pirinač polako pokupio vodu, potrebno je samo još da lagano omekša, kao i meso i povrće da omekša, tako da nemojte preterivati sa vodom. Recimo, ja obožavam ovo jelo kada je dosta sočno, ali da ne pliva ni slučajno u vodi. Dakle, ovo je ta neka tekstura jela koju ja obožavam. Sočno, preukusno i ukoliko ste ljubitelji pirinča, mislim da će vam se ovaj recept dopasti. Dakle, kada sam dodala povrće, smanjila sam temperaturu na srednju i još sam tako ostavila 15 minuta da sve zajedno omekša. Ukupno je potrebno 45 minuta za pripremu ovog jela. Za kraj možete dodati jednu kašiku milerama ili kisele pavlake. Ovo će baš dodati, odnosno doprinijeti nekom osvežavajućem finom ukusu. Uz zelenu salatu i ovaj ručak mislim da ćete uživati. Odgore sam posula još malo suvog peršuna i meni je stvarno ovaj ručak bio pun pogodak. Nadam se da se i vama dopao. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno!